Specijalni senzori koji potpuno neprimetno na javnom mestu detektuju eksploziv nisu patent iz futurističkih filmova, već projekta Dexter, koji je nastao saradnjom nekoliko svetskih laboratorija i instituta. Tehnologije nastale u okviru Dextera primenjivaće se širom planete, na aerodromima, u metroima, na stadionima, u javnom prevozu. A u izradi nekih od njih učestvovali su i srpski naučnici. Pored Dextera, još stotine inicijativa nastalo je kroz program Nauka za mir i bezbednost. Naučnici širom sveta rade na tome da naša planeta bude bolje mesto za život, da bude energetski i ekološki bezbednija. Brojne organizacije kroz svoje programe podržavaju male revolucije koje nastaju u laboratorijama, a jedan od tih programa je i Nauka za mir i bezbednost. Reč je o programu NATO Alijanse koji je osmišljen 1958. godine. U okviru ovog projekta samo u poslednjih 10 godina realizovano je više od 600 zajedničkih aktivnosti među državama članicama i državama partnerima NATO-a. Program je spona između naučnika samih država i alijanse, a sve sa ciljem da se odgovori na bezbednosne izazove u savremenom društvu. Brojni projekti bavili su se raznim značajnim temama, od ekološke i energetske bezbednosti, veštačke inteligencije, sajber odbrane, pa do borbe protiv terorizma. Naučnici iz zemalja članica alijanse, kao i partnerskih zemalja, među kojima je i Srbija, putem ovog programa mogu da apliciraju za novčana sredstva i tako dobiju neophodnu podršku za svoje inovacije i ideje. A da bi neki projekat dobio podršku u okviru ovog programa, on mora da dođe kao zajednička ideja predstavnika jedne zemlje članice NATO-a i jedne partnerske države. Takođe, te ideje moraju da podržavaju makar jedan od ključnih prioriteta programa, kao i da imaju jasnu vezu sa bezbednošću. Nauka za mir i bezbednost, između ostalog, podržava strateške ciljeve NATO-a, a to je pre svega uspostavljanje stabilnosti i jačanje bezbednosti i izvan granica alijanse. Jedna od ključnih inicijativa nauke za mir i bezbednost je i ona sa početka naše priče, Dexter, u čijem radu je učestvovalo čak 11 laboratorija i istraživačkih instituta iz zemalja članica poput Finske, Francuske, Nemačke, Holandije, Italije, kao i partnerskih zemalja Ukrajine, Republike Koreje i Srbije. Srpski naučnici sa instituta Vinča radili su na jednom od tri projekta u okviru Dextera, na kreiranju senzora za detekciju tragova eksploziva. Ovaj program pokrenut je 2019. godine sa ciljem da se razviju sistemi senzora koji mogu da detektuju eksploziv i vatreno oružje na javnim mestima u realnom vremenu. On je 2022. godine u Rimu imao i svoje finalno testiranje koje je uspešno završeno. I dok Dexter čeka svoju komercijalnu proizvodnju i upotrebu, Nauka za mir i bezbednost kroz programe podrške naučnim inovacijama nastavlja da traga za odgovorima koji bi pomogli u rešavanju i drugih bezbednosnih pretnji i izazova.